mene jutro žena pita šta ima, kako si imala umora, ma rekao dobro i nije loše što. Kaže, gdje radiš? Hajde, ja joj snimim ovako. Ma rekao, ima jedno 6 sprat. Kaže ona, kaj je visoko, visoko. Kad cijeli ti mi na pauzu, slušamo na radio Brežu. Kad javlja se ona, rekao što ti je ljubav, hoće mi pjesmu naručiti sad. Eto, slušamo mi, kaže, pozdrav za mog muža, može li jedna muzička? Kaže ona, koju ćete damo? Kaže ona, može ona učini bar jedan pogrešan korak. I ona kad ti dođem kući, bit će pogrešnom rukom pa u glavu, pa u glavu, pa u glavu.